sem što je bilo teško naravno tragati i naći gdje se šta nalazi. Bilo je to vjerojatno i skupo, zato što u principu ti određeni muzeji koji to čuvaju ili biblioteke, vjerojatno traže puno novca za to. Ili rade ustupaju možda. Tu postoji jedna velika razlika između ponašanja naših ustanova i ustanova u svetu. U čiju korist? U ovom trenutku, ajde da kažem u našu korist. Mi još nismo došli do tog nivoa da se usluge između muzeja, jer naplaćuju, ovo da. Ipak radimo za Akademiju nauka, pa ovo je nekomercijalna izložba i tako dalje, tako da kod nas postoje ta pravila ponašanja da muzeji jedni drugima i galerije pozajmljuju. Drugo, ipak je reč o fotografijama koje sam ja dobijala na CD-ima. Znači, da. To je jedan CD koji sadrži svaki muzej mi nasnimi ono što sam ja tražila i ja dobijem CD. Tako da nisu imali zahteve što se tiče plaćanja. Međutim, svjetski muzeji ne rade po tom principu, jer svaki kome sam se obratila je odmah dostavio ugovor u kome su na jednoj strani finansijske obaveze, na drugoj strani ponašanje kustosa i autora izložbe prema toj fotografiji do detalja. Oni su htjeli da znaju i kog formata će biti ta fotografija, kog formata će biti izložena. Aha, i u kom društvu će se autora naći. Aha. I u kom periodu ja imam pravo da je izlažem. Znači, tačno od kada do kada traje izložba. Posle tog perioda ističe licenca. I ja mislim, na jedno, dve, tri strane svaki muzej imao svoj. A dobro, jeste vama bilo lagodnije i lakše, naravno, svojim našima koji ne naplaćuju to. A šta misliš ti kao sad istoričar umetnosti, šta je ispravnije? Da li ovi koji naplaćuju sveta, koji traže određene uslove, s kim si, kako si, gdje si koliki je format, ili recimo ovo naše što ne pitaju ništa? Ja sam fascinirana na koji način Englezi čuvaju svoju baštinu. Naravno, čak pa ne da. Mogu reći svoju, jer tamo sam našla Ariela Vargisa, koji nije njihov, on je američki fotograf, ali se nalazi, njegove fotografije se između ostalog nalaze i kod u zbirci tog Imperijalnog ratnog muzeja u Londonu. Dakle, ja sam fascinirana kako oni brinu o fotografiji. Naravno. Na taj način. Jeste da je nama lagodnije da ne plaćemo, jer mi smo siromašna zemlja. A da li bi zemlja, naši naplaćivali da je neko sa strane tražio? Pa nemam te podatke, ja nisam kustos, tako da ne znam kako to ide, sigurno bi naplaćivali, kao što se pozajmice slika naplaćuju kad putuju u Tokio, Šangaj i tako dalje, sad trenutno su neke, zato nego sam se setila Šangaja. Da li bi tako bili pedanti, to se naravno naplaćuje, ali za fotografiju nije bilo, kod nas nije uobičajeno. Naravno, nisu to astronomske sume. Mislim, evo ja vam mogu reći otprilike 20 funti košta ograničen period licence za korišćenje jedne fotografije u nekomercijalne svrhe. Aha. Mislim, to nije neka suma, ali pošto je reč o ustanovi koja posjeduje na desetine hiljada ratnih fotografija, možete zamisliti koliko je to nagomili para kad se sada obeležava veliki rat širom Evrope i kada se razni muzeji obraćaju, između ostalog i sigurno Imperijalnom ratnom muzeju u Londonu. Tako da to pojedinačno gledano nije neki novac, ali u globalu jeste, može da bude, ne kažem da jeste, može da bude, ali kažem, uopšte način na koji se oni brinu, onda recimo oni imaju tačno, precizno zahtjev kako fotografija mora da bude potpisana. Ja sam znala za ta pravila još od pre, pa ajde da kažem, možda jedno 20 godina, ako se ti sećaš, u Cvjeti Zuzorić je bila velika izložba Henri Cartier-Bressona, koju smo mi dobili posredstvom fondacije njegove,
ubrzo posle te izložbe, on je umro, nije došao na izložbu, bio je već dovoljno star i nije mogao da putuje, posredstvom na Francuskog kulturnog centra u Beogradu i njegove fondacije. I kada sam ja kao novinar tražila da ilustrujem svoj tekst sa nekoliko fotografija, onda su mi odgovorili iz fondacije preko kulturnog centra, mogu dobiti dozvolu za dve fotografije pod uslovom da budu potpisane tako i tako. E, tako je bilo i ovog puta. O tom načinu potpisivanja i o takvoj brizi mislim da treba i mi u našim kulturnim ustanovama koje imaju u fondu fotografije da povedemo računa. A dobro, onda jesi li se trudila da to pravilo sprovedeš kroz celu izložbu? Da. Jesam, ja sam se trudila, nemoguće je baš da budem, bilo mi je nemoguće da budem striktna, se pridržavam svega striktno, jer se naše ustanove, muzeji ne pridržavaju toga striktno. Pa onda ja dođem u situaciju da nemam podatak, recimo, o dimenzijama fotografije. Ne mogu da ga izmislim, ali sam se zaista trudila da to ispoštujem do maksimuma. Dobro, znajući te koliko si pedantna, ne sumnjam u to, naravno, sarađivali smo na raznim nivoima i zahvalna sam ti, naravno, za tu pedanteriju, jer je dala vrlo dobre rezultate. Nekad i preterujem, ali dobro. Ne, to nikad nije preterano, biti pedanta, naravno. Dobro, ali i čitanja nikad dosta, naravno, kad si ti u pitanju. Prema tome, sad imaš od Lagune Jelenu Bačić-Alimpićevu knjigu, malo da se opustiš, ljubavni roman. Kazna za greh, to je njena trilogija, ona je Molitva za oproštaj. Hvala. Nije na odmet malo sad da se iz ovih ratnih tema i tih fotografija prebaciš malo na literaturu. Op, hvala, od Lagune, uhvatila sam. Uvek, bacam samo sigurne ruke. Hvala ti mnogo, bilo je zaista lepo čuti ovo sve šta je vezano za ovu izložbu Akademije nauka, pa ću malo pričati i sa Žanom, naravno, ako nemaš ništa protiv. Bilo kako da ne, naravno. E, posle tebe. Hvala još jednom, vama napomenu da danas u gostima bila Milena Marjanović, istoričar umetnosti, novinar i prevodilac. Hvala Biljana još jednom, ćao. Artiste peintre.